kao neku obavezu prema tebi, kao neku dužnost, a to je da jednog dana napravimo, budemo domaćini nekog takmičenja gde ćemo te videti među tim velikanima, da tek onda, ja sam gledao tvoja takmičenja na polju i znam kakva je to muka celog dana, da do kraja upoznam Uroša Bjelkovića i svu onu njegovu muku, koliko boli i upornosti treba da se stigne do te zlatne medalje, recimo. Pa, znate kako, meni je neka vizija da ovde bude organizovan neki turnirčić ili da se kupi neki, da se napravi neki tromeč ili tako nešto. Ma zašto neko državno prvenstvo ili balkansko prvenstvo? Da, naravno, sve to moguće, ali generalno sada nije ni situacija, jer nemam vremena da razmišljam lično ja o tome, a i Neša je prebukiran svojim obavezama, ali mislim da Pirot može da ponudi organizaciju tako nekog događaja. Mislim, ja imam trenutno kontakte apsolutno širom sveta, u kojoj god zemlji, još radim sad nekom projektu, nije vezano za karate i stičem bukvalno brojeve svih svetskih karatista lično i lično ih znam. Tako da, ako Bog da, jednog dana, kroz par godina, nerealno pre toga, zašto da ne dođe neko od svetskih zvezda ovde da napravi neki seminar ili... Pretpostavljam da mnogi ne znaju o tih ljudi iz sveta gde je Pirot, ali ćemo ih zahvaljujući tebi naučiti. Ako Bog da, da, to je neka vizija, mislim, naravno. Tvoja priča odakle si, pretpostavljam da je uvek puna ponosana. Naravno, mislim, ja, ljudi mi kažu, kao, zašto nećeš da pričaš beogradski ili tako? Mislim, ja generalno pričam ovako uvek. Ali neću da akcentujem nešto što ne akcentujem ovde, mislim da akcentujem negde drugde. Reko, ljudi, ja se ponosim odakle sam, mislim, nema razloga da krijem. Ja sam Piroćanac. Ja sam Piroćanac.